Dobar dan svima. Još jedno da se zahvalim organizatoru na pozivu za ovu fenomenalnu konferenciju. Svi znate možda i bolje od mene da je to trend već godinu dana, da tradicionalni klubovi prave neku vrstu dogovora sa momcima i devojkama koji su na vrhunskom nivou kada je u pitanju e-sport. Različiti modeli postoje saradnje, od iznemljivanja brendova, davanje licence e-sport organizacijama da nose naziv tog kluba, do klasičnog ugovora potpisivanja igrača i samog kluba. Mi smo se u našem slučaju opredelili za direktnu komunikaciju sa igračima, jer smo mislili da imamo infrastrukturu u smislu resursa ljudi koji bi pratili šta se dešava i samim tim omogućili da ispunimo tu svoju misiju, a to je neka vrsta podrške da sami igrači imaju maksimalne uslove, pa i u tom smislu da li su finansije, da li je samo infrastrukturna podrška. Za sad nama to odgovara, vidjet ćemo u nekoj perspektivi. Opet kažem, klubovi idu drugačije, prosto da se pravo da e-sport organizacija koristi naziv tog kluba i onda sama e-sport organizacija nastavlja da radi ono što je do tada radila, samo pod drugim brendom. Ja sam siguran da mi kao brend možemo da pomognemo dosta ovoj sceni, jer negde imamo prolaz, lakše dolazimo do nekih ljudi i stvarno, mislim, želeli bi da pomognemo, jer prosto osjećamo se prijatno u ovoj ovde ekipi i ono što bi rekli, ja znam da s nama isto hoće da se dosta ljudi povezuje, što je i normalno, i mi smo tu za svaku saradnju da podržimo ako treba i turnir neki, ne znam, da nešto pomognemo šta gotovo bude bilo u nekoj perspektivi, da nađemo zajedno neke sponzore, jer prosto sve ovo je bazirano na nekom sponzoršipu, da ovde, ja sam slušao i gde su, to su tu problemi ovakvi i onakvi, ali ono što se nas tiče, tu smo. Da li ste vi, i ako ste vi, na koji način ste svom stručnom štabu objasnili da je e-sports nešto u što treba ulagati i u što, da kažem, treba gledati u narednom periodu? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, kako vi kao brend i vi lično vidite e-sports u narednih 5 godina? Pa ja sam mislio da će mi najteži sastanak biti da objasnim ljudima u klubu šta sam zamislio, međutim, ispostavilo se da je to bilo dosta lako. Pitali su mi će biti nekih para, ja sam rekao bit će, eto, to je otprilike tako. I ništa, to je, ajmo dalje, kao šta će ko da popije, to je bilo to. A što se tiče kako ja vidim e-sport sledećih 5 godina, pa ja ću da uzmem rečenicu gospodina Nenada, koji mi je to rekao pre neki dan dok smo pili pivo. Mi je rekao da u ovom trenutku on to vidi, a meni se to čini kao gotivno, da je to sad to formiranje, to UEFA, FIFA, klubovi, svi se nešto pozicioniraju, i da će sigurno to sad sve biti, da kažem, jače će i bit će, da kažem, otvarat će se te institucije koje će ovo sve negde, da kažem, zategnuti, napraviti od ovoga ono po standardima kako je negde u Evropi. Tako da suštinski ja imam, recimo, razgovor s nekim dečkom koji igra tu FIFA najbolje u Srbiji i je neki šampion i on je tu. I generalno ja, kome god sam rekao da mi pokrećemo tu sekciju u bilo kom klubu, bilo kojoj organizaciji u Evropi, svi su bili, ajmo da pravimo svi turnire, ajmo dođite vi kod nas, ajmo mi kod vas. Tako da ja kapiram da kada dođe do nekog nivoa da ima dovoljno brendova, da će to onda da se zategne i, ne znam, u par nekih najpopularnijih video igara, da će to da ono bude baš jedna ozbiljna priča. Konkretno u fudbalu, recimo, Liga šampiona, Liga šampiona, ili na primjer Francuzi su, recimo, već uradili svoju E-ligu, a Holanđani je sad, trenutno su, recimo, 24. kolo. Holanđani, recimo, E-ligu radi Endemol, koji je velikog brata izmislio, tako da vam je to, ono, otprilike govori koliki je to, ono,
što bi rekli, there is no business like show business, i tako da i Španci su napravili svoju neku VFO, Virtual Football Organization, gde pokušavaju da nađu po 11 igrača koji bi igrali za jedan tim, tako da će to da krene uskoro, tako da ja očekujem eto to u principu da se to standardizuje, da se napravi neka UEFA, FIFA i FIBA sportskim žargonom. Evo jedno pitanje za vas, da li Partizan želi da ulaže u fighting games community? Fighting games? Da. Ovako, mi jedino u šta trenutno nećemo da ulažemo, to je Counter Strike. To nam je negde kao ono, negde smo to postavili za sad, to nam je, pošto smo i videli da nema mnogo klubova tradicionalnih koji su, osim Kopenhagena koji je, ja mislim, Dignitas, da su oni se dogovorili, ali prosto oni su danski klub, pa je to imalo smisla. A što se tiče fighting games, da, što da ne, naravno, mislim, stvarno smo pričali ono i evo, bukvalno i pre 10 minuta sam tu dobio neku informaciju kao da bi mogli s nekim da pričamo. Ja, evo, bit ću tu, pa ono što se kaže, možemo da pričamo. Postoji neka ideja da kao sam koncept tog nekog derbija koji bi bio sutra Partizan Zvezda, da od toga može da se pravi najveći pik ovog zezanja, zato što bi to onda moglo da ide stvarno i na nekoj Areni Sport sutra i na nekom RTS-u i mislim, stvarno postoji prostora, ali opet kažem i sama zajednica, vaša zajednica mora da izbaci neke predstavnike, odnosno menadžere, odnosno neke organizacije koje bi već dolazili sa polugotovim proizvodom i onda bi se to mnogo lakše implementiralo u neke i programske šeme i budžete drugih ono klubova. Ja sam recimo na Areni Sport bio nekoliko puta. Oni su zainteresovani da se pokrenu te E-lige u futbolu, odnosno u FIFA i u NBA. Ponudili su i svoje, ne znam, infrastrukturu, studio, voditeljke. To ide u 5 zemalja. Jednostavno, kako vam kažem, oni nisu edukovani i recimo pričali su mi da je dosta ljudi bilo kod njih, te imamo ovo, te imamo ono, oni su ih mahom odbijali jer nisu znali o čemu se radi, a opet s druge strane, momci su svesni da e-sport postoji, oni su svesni da ima 8 gledalaca bejsbola, a da recimo ima 100.000 gledalaca e-sporta. Mislim, oni su to svesni, jer oni vrte bejsbol jer njima lako da kupe sadržaj, da kupe sadržaj i da ga prosto urade voice-over ovde u studiju i kao gledamo bejsbol. I bejsbol ima gledanost 8, odnosno 7 kad se razboli ovaj 1-8. Mislim, to je u principu, to je njihova rečenica. A opet, sam sadržaj za Arenu Sport, pošto, što bi rekao Nenad, ja ga citiram kao Mao Tse Tunga, ali je u pravu, ja kontam da je e-sport vezan za internet, da nije za televiziju, ali, kako vam kažem, televizija je komercijalna stvar i oni će da pokušaju da naprave nešto, da to bude gledljivo, da to bude sadržaj. Sad je samo pitanje od ljudi koji se time bave ovde, da to bude kvalitetan sadržaj. Eto, to je to. Jer ako nije kvalitetan sadržaj, onda ga neće niko gledati i to je to. Da li će Partizan imati svoj zvanični Twitch kanal i kako se generalno prema potencijalnim sponzorima, partnerima prikazuje Twitch kao osnovna platforma u e-sportu? Da li oni razumiju uopšte šta je Twitch? Da, ne, oni ne razumiju šta je Twitch. Ovako. Ja ću da vam ispričam anegdotu, ne one fore kao anegdotu ću da vam ispričam, iz rata. Recimo, kako je MTS, oni su saznali za Twitch tako što im u jednom trenutku stizalo milijardu nekih komentara na Facebook i oni su bili u fazonu šta se dešava, kao Twitch, šta je Twitch, ovo ono, dok su provali šta je, u stvari neko je nešto radio, neki streaming preko Twitcha, pukao internet i napisao je dole, eto MTS kao me ispalio za internet i onda su kao, ne znam, neki revoltirani ljudi im se žalili i kao oni su tad shvatili šta je Twitch. Mi trenutno nemamo Twitch kanal, otvorit ćemo ga, pogotovo ako krenu ove organizovane E-lige. I
Ja sad ne znam, ja imam tu teoriju da ja moram negde da pričam o nekim brojkama. Da bi ja sad nekog uvlačio u ovu priču, ja moram da pričam o brojkama, a ja što se tiče tog Twitcha, ne mogu nikom da ponudim još ništa, ništa konkretno što bi on rekao wow, eto to je to. Ne znam zašto. Imam problem sa tim. Naprimer, holandsko prvenstvo u futbolu koje sam gledao, to E-liga njihova, na primjer, oni imaju svaka utakmica koja traje 12 minuta, ima u principu oko 40.000 pregleda na YouTube-u, a svih, recimo, 10 kola koje ide prvo na Twitchu u 3 sata, pa sledeću utakmicu u 3.15, pa sledeću u pola 4, sve zajedno ima 52.000 pregleda. Mislim, eto, to je meni kao, sad su mi to neki parametri, kako ja sad, kako bi onda to kod nas bilo, koliko bi kod nas bilo i, eto, ali ćemo otvoriti uskoro, eto, to je to, ako je to odgovor. Zbog čega postoji taj otklon Partizana prema igrama Combat Games, Counter-Strike, da li bi vi podržali na neki način, ukoliko se pojavi neka ekipa ili pojedinci, kao brend njihove aktivnosti, znači njihov tim ili šta već? Ovako, pošto ja donosim tamo odluke u ovoj priči o kojoj sad ovde, zbog koje sam došao, to je stvarno moj lični stav, ja nemam ništa, nisam ja ništa sad rekao ako sam nekog uvredio ili ne znam, preterao sa tom izjavom, ja sam prosto video da malo tradicionalnih klubova koji se sigurno bave bolje analizom od mene ovih stvari, znači nisam video mnogog klubova, a time ubedi koliko je klubova iz Evrope ili iz Amerike stalo iza, recimo, Counter-Strike. Ja ne znam šta je problem. Da li oni kad rade neku analizu kažu čekaj, daj, nije baš fora da mi kao Paris Saint-Germain imamo ekipu u Counter-Strike-u, ali je cool da imamo u FIFA, da imamo u League of Legends, da imamo u bilo čemu, ali zašto, recimo, Paris Saint-Germain nije uzeo Counter-Strike? A pritom je uložio 20 miliona eura ili ne znam koliko. Mislim, ja samo tako to gledam, jer ja ne mogu sad zvonim nekog iz PSG i kao je, brate, što niste uzeli Counter-Strike? Ja to ne mogu da uradim, ali ja mogu da vidim u onom spisku ko je koga uzeo. I kažem, znači ja sam možda propustio nešto, ali opet ja s druge strane sigurno mogu da ponudim bilo kome ko hoće, kome treba neka podrška, ja sigurno mogu da ga spojim sa nekim kome je to interesantno. Znači, ako neko ima proizvod i kaže ja sam kao dobar, najbolji, znači meni treba neka vrsta suporta, ja mogu da kažem, e, vidi, evo, kao ova firma je zainteresovana, možete da pričate i da napravite neku vrstu saradnje. Ali ja kažem, to je stvarno moj lični utisak, a pošto nemam nikoga iznad sebe da mi sad kaže, brate, razmisli malo još jednom, ja sam trenutno tu negde zauzeo taj stav, ali to, kažem, nije stvarno što ja to negotivim ili što imam problem neki s tim, nego nisam video, kažem, svi klubovi mahom uzimaju FIFA, to im je najlakše, e onda se ulazi u taj League of Legends koji praktično je besmislen ako nema sportske rezultate, a ceo marketing koji smo mi recimo hteli da ponudimo e-sport sekciji ili ga Schalke nudi ili bilo ko, mislim da bez sportskog rezultata same te ekipe niko ne može da nadogradi njihovu priču. Recimo Partizan League of Legends je sad poslednji, ima 0.6 ili 0.8. Ja ne mogu to, ja ne znam šta da im uradim trenutno ja kao klub, da sad to bude kao mi se tek zagrajamo, u poslednjem delu ćemo sve da ih razbijamo. Mislim, razumeš, kao Schalke, oni su uzeli League of Legends i bili su poslednji. I napravili su scouting days za novu ekipu i sad su, ne znam, prvi. Eto, to je to. E, kao žurim, imam autobus, kao.